Dečko, može li recept da čujem? Ajde. Stavite prvo luka, luk sa grepa i biber zajedno umešite. Znači. Dobro. Crni luk, znači ide. Onda idete, stavite goveđe meso. Dobro. Da, da promenim boju u to, u tom mislu, u luku. Znači, na, kad promeni boju, stavite malo vina, vina i vode, znači. Dobro. I tako se krčka i onda stavljate svinsko meso. Svinsko meso, znači i to izdečeno na kocke, sve, sve i to kao i koreće meso. Šargarepica. Šargarepica isto. I koliko vremena sve treba to? Pečurke ide. Aha. Pečurke idu lisičara i vrganj, suvi vrganj. Bravo. I pripremu ovog jela treba, treba da bude 5 do 6 sati. Znači. Da se krčka da... Da. Da se na tih... Ne, tihoj vatri. Da. Na tihoj vatri. I to je, kad se sve završi, kako se zove ovo, jelo? Gulaš. Gulaš. Gulaš od... Čekaj da ga snimim. Gulaš... Kako, kako bi ga nazvao da ga ponudiš ne? To je temšetski gulaš. Znači. Dobar si. Šta se pije na, uz ovo? Pivo, vino... Ne, ajde, vino ide bolje, a? Vino bolje, spriter, ono. Ajde, daj nam dva tanjira da probamo ovo na dvojica malo. Imaš? Samo, samo da nađem tanjir. Ajde, ajde. Čekaj, čekaj, vrati se. Kako se zoveš, mora znam. Dragan, Dragan Veljković i Sela. Čekaj, je još neko pomagao tu ili si da, ti da, sam? Da, evo, moj. Cela ekipa. Dođi, dođi. On je spričao sve kako se uradi, koja je uloga bila. Kaže, ti si pomagao, ko je broj jedan? On ili ti? Ko potpisao? Ne, nema broj jedan, mi smo, znači, ekipa. Tim, ekipa. Tim, da. Dobro. Šta ovde treba da se pazi da se nešto ne pogreši? Pa treba da ne zagori, ne? Jaka vatra da ne i bude. I to, i da ne zagori jaka vatra, znači, treba, treba se paziti. Samo... Ne, samo to. Znači, ima, ima tu... Na tihoj tih vatri. Da. Ja ga pitam koje piće idu za ovo, on kaže pivo. Kako je pivo? Samo dobro vino. I pića, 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 to, to da ne pričamo, znači, sva što smo popili jutros, tako da... Daj, pitanje. Daj malo da probamo samo, jel može? Uvijek.